Dobro jutro, drugari. Danas nekoliko važnih novosti o izmenama na frontu i tome šta se dešava sa hapšenjem nekih generala u armiji. Tako da, verovatno će biti interesantno vam poslušati. Predlažem, poslušajte ceo video. Mnogo novoga ćete saznati. Mada oni koji prate redovno šta ja govorim o mnogo čemu mogu da shvate unapred ako se malo potrude. U prošlom videu sam rekao da ćemo u sledećem videu pričati o jednom gradu čije zauzimanje će da promeni ceo tok rata. Nisam mogao da pričam o čemu se radi, pošto napad još nije bio krenuo, međutim, sad je već svima izvesno da je to grad Harkov. Na harkovskom napravljenju naši borci idu, što bi rekli, kao mačak u čizmama, 7 km šagaju napred. Naime, ako se sećate, Zelenski je bio na harkovskom pravcu, snimao je one njihove ukrepreone, zube drakona, svašta nešto, pričali su da su napravili odbranu koju je nemoguće proći. Već nekoliko puta sam pričao, pa ajde da ponovim i sada, znači jedna linija odbrane ne znači ništa, ali ništa, posebno sada, kada su naši prepravili fabove, često slušate to planirajuće bombe, plutajuće bombe, šta je to? To su ogromne bombe od 500, 1500, 3000, 6000 kg, za sad se koriste samo od 500 i 1500 kg. Ranije, kako su one bacale? Znači, avion dožan da nadleti na teritoriju gde treba se baci i bukvalno kao u filmovima što gledate, ona pada dole u niz i bombarduju se pozicije neprijatelja. Pre nekog vremena su ih prepravili, stavili su modul, znači napravili su krila na te bombe, na Telegram kanalu imate nekoliko videa gde se vidi kako one lete i ima kamera. Znači u bukvalnom smislu ta bomba je postala bomba koju navodite na cilj. Znači može da se navodi na dva načina, prvo je da se navodi kao dron, to je malo skuplja varijanta, njih nema tako mnogo, uglavnom se koriste za opredeljene ciljeve gde se nalazi komandovanje neprijatelja, a druge su koje lete po koordinatama. Znači, zapuskaju ih naši avioni na dovoljnoj udaljenosti da ne dolaze u opasnost od protivvazdušne odbrane Ukrajinaca i, znači, bukvalno došli, zapustili bombe, okrenuli se, otišli. Nikakvih problema za njih nema, a bombe su poprilično ozbiljne. Tako da ta linija odbrane koju su oni napravili je zgažena bukvalno za dan. Sve te velike priče i Zapada, i Zelenskog, i Ukrajinske armije, i tamo i SBU, i GUR njihovoga, sve je to bilo, da kažem, mlaćenje prazne slame. Naši izviđači su lepo odradili, sve su lepo našli i bukvalno sa Belgorodskog pravca krenuo je napad u pravcu Harkova. Zašto je to jako važno? Harkov je veoma važan grad, zato što iz Harkova ide snabdevanje mnogih linija fronta na etom pravcu, znači Kupjanski front, Izjum, pa to mnogo pravaca zavisi. Znači, nisu krenuli sa jednog mesta, krenuli su širokim frontom i idu napred poprilično brzo. Do jutros zauzeto je 14 naseljenih mesta. Glavni udar sad ide na Volčansk, to je jedno od najvećih naseljenih mesta u tom pravcu, odakle je bombardovan Belgorod. Znači, FABI, artiljerija i FPV droni, to su glavni udarni elementi koje koristi naša armija da bi dalje ulazila pešadija bez nekih velikih gubitaka. Uglavnom, u osnovnom, naši gubici su u tome što Ukrajinci koriste FPV drone i ima ih nemalo. Međutim, treba shvatiti da je domet FPV drona nije tako velik. Znači nekih 5-6 km. Znači oni se još nalaze u Volčansku, odakle zapuskaju te dronove. Velika greška naših boraca, od ja sam noć se probudio rano, pogledao sam ukrajinske medije, pošto naši uglavnom ne pišu ništa o tome šta se tamo dešava, informacije od drugara koji se nalaze na tom frontu su kod mene,
A gledao sam ukrajinske medije, oni su pokazali nekoliko pogodaka njihovim dronovima u našu tehniku. Ako vi gledate, na primjer, kad naši pogađaju ukrajinsku tehniku dronovima ili artiljerijom, njihova pešadija se nalazi unutar. Naši još uvek, iz meni nepoznatog razloga, idu u napad na broni tehnike. Znači, ide BVP ili BTR i naši stoje na vrhu i dron kada pogode, oni su svi ili ranjeni ili ubijeni. Zašto je tako? Bog ti sveti pita, zato što, znači, ima prikaz, ima naređenje da se vozi unutar tehnike, džaba. I uglavnom su ranjeni i ubijeni od dronova. Takođe, oni po pešadi i bacaju mine iz dronova, međutim, ja se ne nadao, ja sam mislio da će da koriste mnogo više dronova, međutim, izgleda da oni već imaju problemi sa tim na tom pravcu. Zašto je još važan taj pravac? Oni ne smeju da izgube Harkov nikako, nikako. Volčansk isto ne bi smeli da izgube, međutim, on je već izgubljen, pošto naši idu na njega sa tri razna pravca, i sa levog i desnog krila i direktno u čelo. Idu ako naši, na primer, nastupaju malim grupama, znači kad se zuzima neko mesto, ide su 3 do 5 ljudi, 7 ljudi, to je već velika grupa. Zuzima s manjim grupama, ovde već idu kolone tehnike, znači da je probijena sva linija odbrane, da su videli da minska polja o kojima su svi pričali na Ukrajini jednostavno ne postoje, znači tu su pare došle, otišle, ništa nisu uradili. Ide se velikim grupama, što znači da Ukrajinci tamo nemaju ni mnogo ljudi, ni mnogo tehnike. Uglavnom, sva odbrana su u njih bila zasnovana na dronovima i na ideji da ako oni budu bombardovati Belgorod, Rusija neće krenuti na taj pravac. Malo su je tu prevarili. Tako da sada sa drugih pravaca dovoze pojačanje na Harkovski pravac. Oslabili su časovijar, oslabili su to. Časovijar je veoma važan. Koliko god oni pričali da to nije važno, to je trenutno jedno od najvažnijih naseljenih mesta za dalje napredovanje naše armije. Znači, kad zauzmemo časovijara, zauzet ćemo ga u skorije vreme, otvaraju se putevi na Slavjansk i ceo taj region tamo. Liniju odbrane su oni pravili do časovog jara. Znači, bukvalno do Slavjanska nema nekih velikih linija odbrane. Sve to što je napravljeno tamo, to su neki rovovi koji se poprilično brzo zauzimaju uz pomoć artiljerije, a naša artiljerija je pokazala da nema nikakvih problema sad ni sa municijom, ni sa količinom tehnike. Ako se sećate, ranije sam pričao o tome šta je važno za artiljeriju. Važno je da posle određenog vremena ona ide na remont. Kod nas to ide redovno i odremontovana artiljerija koja se vraća na liniju fronta, ona gađa poprilično precizno i ima mogućnost ispaliti mnogo više projektila u kratkom vremenskom roku. Kod Ukrajinaca je to popriličan problem, zato što veliki deo artiljerije oni moraju da voze u Poljsku na remont, da voze uglavnom u Poljsku, nešto se remontuje u Rumuniji, ali uglavnom u Poljskoj, dok oni to odvezu, dok to odremontuju, dok vrate, dok tamo na remontu pokradu pare ovi iz Evrope koji tipa to finansiraju, pa dok Ukrajinci pokradu svoj deo, vrati se jedan mali deo te tehnike, međutim u svakom slučaju oni imaju tehnike nemalo, imaju artiljerije nemalo, tako da koriste je i dobar deo te artiljerije koriste i raketa za terorističke napade na teritoriju Rusije. Od ponovo su u Belgorodu gađali i to neprostim, gađali su tačkom U. Tačka U, ja ne znam s čim bi sravnio, u Srbiji nema tako moćnog oružja, to je jedna raketa koja leti i ona je u stanju bukvalno da zgradu od 10 spratova svu poklopi. Od jedan deo te rakete je pogodio u zgradu u Belgorodu, srušilo se bukvalno, tamo ja ne znam da li 10 spratova čini mi se ili 9, bukvalno je upao ceo jedan taj proezd, gde je ona, to je deo rakete pogodio. I pogodio je zato što je ona bila podbijena i jedan deo je pao tamo. A zamislite šta bi se desilo da je na tu zgradu priletela cela raketa. Bukvalno bi tamo, Bog zna koliko ljudi poginulo. Uglavnom, Ukrajina se i dalje sve svoje probleme na frontu rešava terorističkim napadima po teritoriji Rusije.
uglavnom po prigraničnim teritorijama. Sad zamislite da bi oni, kad bi oni svu tu artiljeriju koju koriste za terorističke napade po teritoriji, pograničnim delovima teritorije Rusije, koristili za front. Naše napredovanje bi bilo manje. Međutim, oni znaju da gube rat i njihovi finansijeri sa zapada koji na to gledaju kao na biznis, vi napravite nešto što bi bilo zvučno, mi ćemo i dalje davati para. Nama je najvažnije da Rusija bude u problemu. Oni ne shvataju da s tim što rade, jednostavno povećavaju broj naših dobrovoljaca koji dolaze u vojne odseke, naših pričamo o ruskim dobrovoljcima koji dolaze u vojne odseke i hoće da idu na front. Zato što taj terorizam treba zaustaviti. Rat je rat, ali ubijanje civila je nešto što niko ne može da oprosti. Rusi dobro znaju kako je bilo ovde u Drugom svetskom ratu, skoro 30 miliona poginulih od ruku terorista, no, ne terorista, nacista je bilo, dobar deo ubijenih samim divljačkim sposobom, da tako kažemo, je bio od ukrajinskih neonacista. I ako niste znali, žena Zelenskog je dolazila u posetu sad u Srbiju, verovatno ste videli to. Pogledajte sada zvanično, znači Ukrajina je promenila svoje simbole, oni na svoje simbole, znači zvanični simboli Ukrajine, to su simboli nacističke Nemačke. Od koga naš predsednik, vaš predsednik, drži, priglašava u posetu. Tako da, sramota za Srbiju, sramota, ali šta da radimo, tako je kako je. Takođe, ponovo su nađene velike količine municije koja je proizvedena u Srbiji, objavio sam to na Telegram kanalu fotografije, to su bombe koje se specijalno prave za dronove, dobar deo naših vojnika gine od srpskog naoružanja, sramota, ali šta da radimo, znači oni imaju u Srbiji svoj biznis, biznis na krvi koji prave, međutim, naši borci koji su ovde, sve to što radi tamo vlast u Srbiji, peglaju svojim herojstvom. Realno su momci heroji, imate kime da se ponosite. Da, što se tiče dolaska, ponovo je mnogo ljudi zvalo u vezi kupovine karte vam niko kupiti neće. Morate proći medicinske analize, znači ako pijete nekoliko ljudi, ja ne znam šta se to dešava u Srbiji, nekoliko ljudi je zvalo i njima doktori prepisuju, oni piju depresante, antidepresante, znači piju mnogo lekova od depresije. Šta se dešava u Srbiji? Ja sad ću biti u putu, imaću vremena narednih 2 dana da čitam komentare. Napišite, meni je interesantno, meni drugari iz Srbije pišu, međutim nemam vremena da pregledam poruke. Ali sad ću stvarno imati vremena, napišite u komentarima šta se to dešava u Srbiji sa narodom da je upao u toliku depresiju. Znači od 10 ljudi koji zovu njih 7 pije antidepresante. S tim ovde vas neće primiti. Rade se ozbiljne analize krvi, znači proverava se na polne bolesti, na upotrebu narkotika, na upotrebu antidepresanata. Antidepresant ovde se računa kao narkotik. Znači, niko vas neće primiti u armiju s tim. Možda u nekim odaljenim reonima, no i dalje ovde ako dolazite u Moskvu, idete u glavni vojni odsek Moskve i Moskovske oblasti gde vas oformljavaju. Znači, tamo se oformljavaju sva dokumenta, naš čovek radi tamo, Srbin, zvanično je zaposlen, on vam pomaže sa svim dokumentima. Ali, ako imate bilo kakav problem sa lekovima, znači nema šanse da prođete, tako da nemojte se ni truditi da trošite novac za to. I kad krenete, obavezno uz vas treba da bude novac za povratnu kartu nazad. U slučaju bilo kakvog problema sa zdravljem, jedan naš čovek je tu već nekoliko ljudi poslao nazad, kupio im karte da se vrate jer nisu imali novca za nazad. Više to ja ne mogu. Prosto meni, znate, dobro s kuću zapalili, ja dobro znam da je to urađeno iz Srbije, ko je uradio, zašto je uradio, sve se već poprilično dobro raščistilo i zna se. Doće vreme, svi će odgovarati, čisto da znate. Otprilike je takva situacija na frontu. A sad što se tiče izmena u armiji. Kao što znate, Šojgu je smenjen. Otišao je na drugo mesto da radi koje je mnogo niže od ministra odbrane.
Za ministra odbrane je postavljen čovek koji je gledao nekoliko godina unapred. Znači, to je čovek koji je uspeo da spasi rusku ekonomiju. Civil u armiji, kao ministar odbrane. Da li je dobro ili loše, ja sam više nego uveren da je to dobro, iz koliko, nekoliko razloga. Prvi razlog je što ruska ekonomija se razvija. Od, Evropa je svojim sankcijama uspela da ojača rusku ekonomiju. Još kad bi hteli, od, ja bi bio više nego zadovoljan kad bi oni ne prosto te aktive koje su zablokirali od Rusije da koriste pribil od tih, dobit od tih aktiva, oko 3 milijarde oni hoće da je otprave Ukrajine, nego da uzmu tih 300 milijardi. Rusija i tako funkcioniše bez njih. Znači, gubitak je velik, 300 milijardi dolara, nije to malo. Međutim, već poslednjih 3 godine Rusija ih ne koristi za ništa. Ekonomija se razvija, sve funkcioniše kako treba. I tempo razvoja je ogroman. Znate, kad je Međunarodni monetarni fond dao jednu prognozu na početku godine, a sad je još uvećao tu prognozu o mogućnosti razvijanja ruske ekonomije. Drugo, armija sad već ide na 6,7% VVP Rusije, znači to je poprilično velik procenat, i tamo trebaju ljudi ekonomisti. Ako su uspeli Belous i njegova komanda da spreče sve udare koje je pokušala kroz ekonomiju da nanese Amerika i NATO i Evropska unija Rusiji, ja mislim da će više nego dobro voditi našu armiju. Drugo, s imenovanjem njega na mesto ministra odbrane dolaze njegovi ljudi zajedno s njim, i dalje problemi koji su bili u armiji, ako sećate, ja sam već o tim problemima pričao i ranije, i bilo je poprilično ozbiljnih problema na početku godine iza tih nekih mojih izjava. Bio sam više nego uveren da ću završiti u zatvoru, zato međutim, prvo, ja nisam završio u zatvoru, drugo, ljudi koji su odgovorni završili su u zatvoru, a sada će biti još više mogućnosti boriti se protiv tih kumovskih veza, drugarskih veza, jer dolaze ljudi koji nemaju, nisu imali veze s armijom i nikakve drugarske veze tu ne pomažu. Napravio se problem, doviđenja druže, ideš u zatvor. Već su uhapšena dva, jedno od dva najvažnijih generala, mislim da se na tome neće završiti. Ovo je dokaz da je Rusija država, da je Rusija takva moćna država gde se ide napred. Znači, napravili ste problem, odgovarate za taj problem. To malo ko može da uradi u toku rata. Ovde ide jedan veoma ozbiljan rat, Rusija nezvanično ratuje protiv 50 i nešto zemalja NATO pakta, koje ne toliko da finansiraju, nego daju i naoružanje i svoje ljude, i kad se završi ovaj rat, nekad kad se završi, posle toga, tek možda posle 10 godina, saznaće se prave cifre NATO vojnika i NATO oficira koji su poginuli na teritoriju Ukrajine, a njih je poginulo more jedno. Ako vi slušate, na primer, zvanične podatke našeg ministarstva odbrane, oni daju podatke o ljudima za koje tačno znaju. Znači, imena, prezimena za koje tačno znaju da su poginuli. A koliko je njih ostalo zatrpano, koliko su ih sami Ukrajinci poubijali, tamo te cifre su mnogo, mnogo veće. Tako da će se to jednog dana znati. Znači, sve ide u poprilično dobrom pravcu. Naravno, rat je, gubitaka ima, i opet ponavljam, znači, ako želite da dođete, niko vas neće držati kao malo vode na dlanu. Vi ste samo jedan vojnik u celoj toj mašineriji. Dobro razmislite, rat nije igra. Rat nije igra. Od jedna grupa ljudi koja se organizovala nezavisno od nas, sad su tražili da se prevedu na drugo mesto zato što ih šalju na šturm. Ljudi, pa vi ste došli u rat, znači u ratu ti ideš na šturm. Kao nas šalju u malim grupama. Pa mi smo tako od 2014. ratovali. Tek sada, posle godinu dana rata, posle poprilično velikih gubitaka, ako se sećate, kad su naše kolonama išli, počeli su da ratuju tako kako smo mi ratovali poslednjih 8 godina. Znači, malim grupama. Mi smo išli po dvojica, dva čoveka. Išli duboko u pozadinu neprijatelja, odradili, vraćali se nazad. Ko se vratio? To je rat, tu
tu nema igranja, tu se niko bombonama i čokoladama ne kida, to je sve ozbiljno. Tako da dobro razmislite, dobro razmislite. Ako dođete, znači, idete u armiju, služite u regularnoj armiji, to je jako dobro zapamtite i mnogo važno. Svi što vam nude tamo, ČVK, kakve tu gluposti, tu je gomila problema koje je teško rešiti. Ot, ja sam zbog tih problema, jer su našu grupu su bili nemalo ubacili u ČVK bez našeg znanja, obećano je bilo da je to ministarstvo odbrane, tako nije ispalo. Međutim, posle jednog mog pisma ja, da kažemo tako, imam mogućnost na neki način da otpravim u pisanom vidu glavnom upravljenje ministarstva odbrane pismo da se pošalje do Vladimira Putina, ti problemi su rešeni bili. Međutim, problema ima i dalje, da ne mislite da je to sve sad idealno. Problema uvek ima i uvek će ih biti. Armija to je jedan ogromni sistem koji teško može da se kontroliše na svim pravcima. I što bi neko bavio se pojedinačnim problemima ljudi, to je poprilično složno. Dobro je što ovo ima ljudi koji se ne boje ni da odu u zatvor, ni ništa, i da kažu gde treba i javno ako treba da kažu. Njih je malo, ali mi to radimo zato što verujemo u naše borce i uvažavamo svakoga ko je došao da se bori. Tako da, za naše ćemo se truditi, za neke sam, na primjer, ja izdajnik, jedan reče da sam ustaša, ne znam zašto, ali verovatno ima on svojih nekih razloga, ali uglavnom, za naše ljude neko stoji za njima. Kad odete u ČVK, znači, za vama ne stoji niko. I još jedna molba, znači, ja sam rekao onako kako i jeste, znači, poginuo je taj dečko musliman, poginuo je jedan koji nije hteo da izađe sa našim borcima iz 119. puka, to nije taj Jovan Jovanović o kome svi mene tu zovu i pitaju, nije moje pravo da pričam njegovo ime, imaju ljudi iz ministarstva odbrane koji će da jave tamo gde treba da se jave. Kod nas nema više poginulih. Znači, ne pričam sad o toj samo srpskoj jedinici, pošto mnogo Srba služi u drugim jedinicama, jednostavno ljudi dolaze i ne žele da imaju nikakve veze sa Srbima. Dobro ih razumem, želja je svima ispunjena, mnogo takvih ima koji su došli, mnogo više nego u toj jedinici gde se sada, da kažem tako, nalaze Srbi razbacani po malim grupama. Sve drugo, bot neka Miodrag Marić raskaže o gubicima, pošto on pomaže da ti ljudi idu u časne vojne kompanije, reklamira nešto što nije ni časno ni pošteno i na sramotu Srbije, ali dobro, svako ima svoja prava, on radi za Vučića, njemu trebaju ljudi koji će da daju informacije takođe, tako da državna televizija poprilično pomaže raditi nepravilne stvari, ali tako je kako je. Evo, drugari, već 23 minuta, ja sam trenutno u Tuli, ovde sam u žiriju, ovde se provodi festival ratnog filma, to je 22. to je najveći festival ratnog filma u Ruskoj Federaciji, ja sam u žiriju, sinoć smo bili na sceni, imate isto na Telegram kanalu taj video materijal, i 18. će biti finale gde je meni data mogućnost nagraditi u jednoj od tih nominacija film koji pobedi. Velika čast za mene i verujte, to je velika čast za Srbiju, jer gde god sam bio, uglavnom se mi pričamo o Srbiji. Nisam ja predstavnik Srbije, nisam ambasador, nisam ništa, ali gde god mogu, ja pričam o našim borcima koji su ovde, o ljudima u Srbiji koji vole Rusiju, koji vole Srbiju. To je jako važno da volite Srbiju, jer mnoge stvari sada dešavaju u Srbiji koje će se jako loše završiti po Srbiju, nažalost. No, vi to u Srbiji bolje znate od mene, verovatno. Tako da svaki naš čovek je nezvanično ambasador, svaki naš borac je nezvanično ambasador i mi moramo da pokazujemo da Srbija nije to što se tamo javno dešava, da je Srbija nešto drugo. Tako da držite se tamo koliko možete, ja mislim da će doći vreme kada će se sve to polako ispraviti, velike greške su urađene, ali nadam se da će se popraviti. U principu, drugari, sve najbolje, vidimo se uskoro.